Dinar je od početka godine nominalno ojačao za 7,4% u odnosu na euro, ali to je, kako je objasnio guverner Narodne banke Srbije Dejan Šoškić, pre svega posljedica velikog interesovanja stranih investitora za kupovinu državnih zapisa. Kako guverner ocenjuje kretanje inflacije i drugih finansijskih parametara? Iz Beograda se javio Rade Ranković. Vrh inflacije u 2011. je iza Srbije, poručio je danas guverner Narodne banke Srbije Dejan Šoškić i najavio da se narednih meseci, usled stabilizacije cena hrane i preduzetih mera monetarne politike, može očekivati pad inflacije. Po rečima guvernera, o tome najbolje govore cifre. Godišnja inflacija u Srbiji je u maju smanjena na 13,4% sa 14,7% koliko je iznosila u aprilu. To je u skladu sa našim projekcijama koje smo i ranije davali i kojima ste slušali u izveštaju o inflaciji. Dakle, da mi očekujemo da će inflacija narednih meseci ići dole. Očekujemo da će se to posebno intenzivirati tokom letnjih meseci i verujemo da idemo u narednom periodu ubrzano ka inflacionom cilju. Guverner je istakao da su regulisane cene pod ingerencijom države, zaključno sa prethodnim mesecom, dostigle dozvoljeni limit za celu 2011. godinu od 9%. A po proceni Centralne banke, u trećem kvartalu biće dostignut bruto domaći proizvod pre izbijanja svetske ekonomske krize i, kako je rekao Šoškić, Srbija će na kraju godine ostvariti rast od oko 3% BDP-a. To jeste dobra vest, ali takođe nizbliza nije zadovoljavajući nivo. Mi moramo težiti ubrzanju privredne aktivnosti u narednom periodu, to je sasvim jasno. Narodna banka je podigla stopu učešća za stambene kredite građana sa 10% na 20%, što će, po rečima Šoškića, uticati na održanje stabilnosti finansijskog sektora. Međutim, na današnjem sastanku predstavnika vlade i Narodne banke nije postignut dogovor o prihvatljivom modelu stambenog kreditiranja, s obzirom da vlada smatra da će odluka Narodne banke negativno uticati na građane Srbije i oslabljeni građevinski sektor. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.